Moje ime je Jovan Atanasković, po zanimanju sam živopisac. Sa suprugom Natašom Atanasković radimo na oslikavanju Velikog Luka na istoku, odnosno prostora u kome se upravo nalazimo. Posle završetka radova u kripti Hrama Svetog Save 2016. godine, pozvani smo da uradimo projekat i idejno rešenje kako bi ovaj prostor mogao da se živopiše. Tadašnja komisija je odobrila taj projekat sa određenim manjim izmenama. Ovaj smo došli do ovog koncepta koji se sada sprovodi u delo, a to je da sa jedne strane imamo žitije Svetog Save, odnosno 6 scena iz njegovog života. Sa druge strane imamo 14 portreta naših vladara i vladarki koji drže zadužbine koje su sazidali za svog života. Ikonopisanje je počelo, pošto je rad na platnima, ikonopisanje je počelo 2018. godine i završeno je u toku te godine. Zbog tehničkih tada zahteva, odnosno nije se moglo ući u prostor do pre nekih meseca, odnosno 2-3 meseca, kada su se stekli uslovi, mi smo počeli da izvodimo radove ovde direktno u prostoru, odnosno da lepimo ta platna i popunjavamo te delove koji treba da se islikaju na licu mesta ili da se pozlate, kao što je slučaj na ovoj strani. Freske su rađene na platnu i u ateljevu, prethodno na platnu i kasnije, evo, ove, kao što možete videti, zalepljene su na zid. Isti potpuno način rada je primenjen u kripti hrama, na tavanici, tako da i ta i neka prethodna iskustva su doprinela da se odlučimo za ovaj način rada. Drugo, i sam prostor je u to vreme kad je početo slikanje fresaka u ateljeu bio još uvek u fazi grubih građevinskih radova. Tako da nismo hteli da gubimo vreme, odnosno da kada dođe taj moment kao što je sada došao, da može da se radi na licu mesta, da sve bude potpuno spremno. Što se tiče samih likova i uopšte kolorita, kompozicionih rešenja, sve ovo je, da kažemo, neki moj originalni rad. Znači nisu kopije, nije nigde to, nisam koristio predloške, nego su rađeni likovi onako kako ja to vidim i kako zamišljam. Naravno, držeći se kanona slikarskih koji nas u tom smislu usmeravaju, da neko bi rekao ograničavaju, mada to nije tako, naprotiv. Usmeravaju nas i daju nam jednu dodatnu širinu i mogućnost da iskažemo to kako smo zamislili na samom zidu. Postoji uvek taj jedan period kada umetnik uči da radi, odnosno u našem slučaju ikonopisac, i kada mora da prođe kroz period kopiranja da bi naučio postupak rada i sve, da uoči jednostavno te neke stvari koje su jako važne. Posle toga, kad to nauči, nema nikakvog razloga da ostane na tom nivou, da se zadržava, nego jednostavno da da svoj lični pečat i svoj, na kraju krajeva, izraz tu, tom svetitelju, jer onako kako ga mi zamišljamo, kako ga doživljavamo, i mislim da je to pravi pristup. Sam prostor po sebi je vrlo zahtevan, jer postoji velika visinska razlika između dole podnožja luka i ovde vrha, tako da sama ta kosina, trebalo je to isplanirati sve. Nije bilo mogućnosti da ja dolazim ovde svaki dan da mogu na licu mesta da uzimam i mere i da ovde recimo pravim crteže, pa na osnovu toga, jer se ovde radilo u to vreme. Tako da sada je to sve, evo, kao što vidite, ipak ispalo dobro.
i taj koncept koji smo odabrali je ipak dao neke dobre rezultate. Ikonopisanje svakog lika svetitelja je poseban na svoj način. I svi mi imamo nekog, da kažemo, ko nam bolje ide, ko nam više leži i tako. Sveti Sava je ipak nešto poseban u svakom smislu. Tako da jeste, to je svakako bilo jedno lepo iskustvo i koliko god puta čovjek da ga naslika, uvek je drugačije, uvek je iznova uzbudljivo i tako.